i ne znam da li su i gledaoci primetili, znači kad imaju neku stresnu situaciju, sve manje i manje, odnosno pliće dišu, pa čak i zaborave da dišu. U jednom momentu samo ostaju bez daha. U tom momentu treba se sete, aha, to je taj moment kad ja treba duboko da udahnem i da se smirim. A kod onih, kod izvođača, pošto se ja profesionalno time bavim, mi imamo neku drugu metodu, a to je da se duboko udahne, spuste ramena, zadrži dah, tada osjećamo otkucaj srca i tako ih polako smirimo. Jako, jako polagani izdah. Da, spustimo ramena. Evo sad sam ih u ovom trenutku spustila i tek sam sad primetila da malo ovako stoje sve vreme. Nisam imala to nameru. Dakle, opet govorimo o nekoj svesti, o svesnosti. O svesnosti, naravno. Treba čovjek sebe da posmatra, ili tako? Moramo malo da se posmatramo. Evo da se vratim, pošto je kod nas drugačije malo disanje, drugačije je podjela u metodologiji kod onih koji se profesionalno bave glasom. Znamo da dete dok je malo ili dok spavamo, kod nas je ciklus udah-izdah. Znači, nema pauze. A kad govorite ili pevate, uvijek imate proces udaha, pauza, izdah, pauza. I vrlo su bitne te pauze da se ispoštuju, upravo zbog učešća svih organa i mišića u respiraciji, da li će to biti udah ili izdah, određenih mišićne grupe. Kod nas se deli u metodologiji i solo pevanja i profesionalne upotrebe, deli se na visoko, odnosno klavikularno disanje, što zahvata gornji deo ramena, ključne kosti. To se dešava upravo tada kad se u stresu, tek dišete, ne upotrebljavate uopšte pluća, niti međureberne mišiće, niti dijafragmu, niti abdomen. Ili kad imate neke brzalice, konkretno kod glumaca, oni jako brzo govore tekst i nemaju vremena kada uzmu vazduh, naravno to se sve vežba, i pređu sve polako da dižu ramena. Naravno, vratit ću se od osnovnog položaja, odnosno od stava. Drugi bi bio grudni udah, a to je kod nas, znači, ja moram da ustanem, da bih pokazala. Slobodno. Znači, kad se udahne grudno, i to je češće kod žena, jako se uvuče trbušni zid. Izbaci se grudi. I to recimo za profesionalno bavljanje govorom ili pevanjem naravno nije dobro. Em što se streže i grkljan, em što je dijafragma u jako visokom položaju, jedva čeka da se spusti malo niže potiskujući grudnu duplju. Znači, taj isto udah ne koristimo. Sljedeći po redu bi bio trbušni udah. To je kontra sasvim od ovog grudnog. Znači, udahne se u trbuh. Šta se dešava sa gornjim delom? Ja sad naravno prederujem. Možete probati svi, ali morate sesti na vrh stolice i ispraviti leđa. Dobro. Spojite malo lopatice. Možete napraviti jedan kružić ramenima. Dobro. Spojite jako i opustite se. Znači, udahnite prirodno. Izdah sve kroz usta. Brzo. Još malo što imate. Uvijek imate rezerve. Da se izbaci sve. I sad polako udišete kroz nos. I stop. To bi bilo u stvari pravilno disanje. Tako učimo najbrže da postignete. Izdahnete. Znači, a za trbušni, kad bi udahnuli, izbacuje se trbušna duplja. Ajde, probajte. Znači, udahnete samo u stan. Opusti se gornji deo. Znači, grudni koš se uvuče. I automatski vi ne možete lepo da manevrišete glasom. Zapravo vama trbušni zid, odnosno trbušni mišići, uskaču u pomoć kao mišići izdisači, da možete da manevrišete da li ćete jače govoriti, da li ćete gradirati, da li ćete ići u, da li ćete malo ići tiše, da li ćete pričati tiše. Znači, onda su mnogo, mnogo aktivniji trbušnjaci. A ono što je prihvaćeno kao dobro disanje u profesionalnom bavljenju, da li pevanje, da li glume, jeste kombinovano ili kosto-abdominalno disanje. Zahvata, naravno, kostalni deo, odnosno rebra, međureberne mišiće, šire se zapravo međureberne mišići i koristi se deo oko struka i, kao što je profesor rekao, koristi se, naravno, leđni mišići. Zapravo, ceo pojasni deo se koristi pri kosto-abdominalnom udahu. I to je upravo ovo što sam vam malo prije pokazala. Znači, kompletno udahnete najprirodnije, izbacite brzo vazduh i pošto uvijek imate malu rezervu, izbacite to kroz usta, sačekate moment kad imate potrebu da udahnete i polako puštite kroz nosnicu vazduh, tada se zaista širi vazduh na pojasnom delu. A ono što je bitnije posle jeste izdah.
A to će vam možda jesti. Mnogo bitnije, jer vi možete pravilno udahnuti. Ako hoćete da govorite, ako opustite međureberne mišiće, leđe mišiće, trbušne mišiće, ono su sve ove mišiće koje su aktivni pritom, prosto nećete dobiti taj zvuk ako se opuste ti mišići, a prvenstveno trbušni zid. I mišići međureberni, pošto su vrlo bitni da ih održite u konstantnom, da kažem, konstantnoj prijatnoj napetosti, znači tu širinu mišića. Onda možete da radite, da manevrišete sa glasom kako god želite, a prilikom brzog udaha, znači nikad nećemo opustiti rebra, ta slobodna rebra koja se zapravo rašire, tako da ćemo moći da udahnemo na istoj osnovi. Znači, sad sam ja iskoristila određeni, mogu i da pevam. I dalje držim te rebra, široka koliko mogu, i dodam vazduh ponovo na ovaj deo. Skoncentrišem se da se rebra šire. Automatski se tu malo dijafragma pomeri, a mogu vam pokazati malo i slike. Dobro. Pokazat ćemo tamo negde prema kameri. Dobro. Napred vam je, odnosno pozadi je kičmeni stub, kako su vam rebra povezana. Napred vam su vam povezane 7 rebara za prsnu kost, naravno sa klavikulusom. I ovo vam je dijafragma, vrlo slikovito je nacrtano. Kada udahnete jako visoko grudno, potiskuje je gore grudni zid, a ako je trbušni, znači jako se spušta i time potiskuje stomačnu dublju. Dakle, i ovde u disanju, kao i u većini tema životnih, je nešto što je između, zapravo nešto što je kombinacija i angažovanje svega postojećeg, učini mi se istoj meri, pravi ključ za ono što je dobro i ono što je pravilno. Naravno.